Mi smo, čini mi se, dobro vodili taj proces izrade plana kapitalnih investicija i svi su mogli, i vi kao običan građanin, i vi kao neko iz medija, i zaista neki građanin koji možda i ne živi ovde, ali prati događanje iz inostranstva ili poreklom iz Pirota, da da svoj predlog. I imali smo takve predloge. 123 predloga institucija, 116 predloga građana. Mi smo to rangirali, svaki član komisije je izabrao 15 prioritetnih i imaju ljudi priliku da vide koji su to 15 prioritetnih predloga koji su predložile institucije i koji su predložili građani. Pored toga, te predloge smo kategorizovali tako da li su rešeni imovinski odnosi, da li je samo nešto na nivou ideje, da li imamo projektnu dokumentaciju, da li imamo građevinsku dozvolu, jer to je zaista mnogo bitno. Možete neki projekat da predložite, ali ako je na nivou ideje, potrebno je posle toga uraditi još nekoliko koraka dok stignete do faze realizacije. Ono što je meni, da kažem, veoma drago je kada sam pogledao prioritetne projekte, mnogi od njih smo mi već ili uvrstili u budžet ili pravimo projektnu dokumentaciju ili je na listi čekanja u Kancelariji za javno ulaganje ili već govorimo o tome da se oni realizuju. Kao što je, na primjer, zgrada hitne pomoći, imamo građevinsku dozvolu, kao što je postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, već smo uveliko u razgovorima sa KFE-om o realizaciji tog projekta, kao što je rekonstrukcija doma vojske, videli smo svi da je na Skupštini usvojen kredit iz koga će se realizovati dom vojske i tako dalje i tako dalje. Dakle, mnogi projekti koji su predloženi i isplivali na neko mesto prioriteta, na visoko mesto prioriteta, su u planu da se realizuju u naredne 4 godine. Tako da plan kapitalnih investicija nije spisak lepih želja, to je neka vrsta popisa projekata koji Pirotu trebaju i neka vrsta vodilja kako da se grad razvije u narednom periodu i šta da mi i kroz budžet za 2022. i za 2023. uvrstimo da se gradi.